U toku je prva sednica Skupštine Vojvodine u novom sazivu. Na njoj bi danas trebalo da budu izabrani njen predsednik, potpredsednik i generalni sekretar. Sednicu prati naša Olja Popović. Olja, da li su glavne odluke već donete i šta je još predmet današnje rasprave? Marina, najstariji poslanik, gospodin Miroslav Španović, koji predsedavao ovom sednicom, upravo je rekao da je prva konstitutivna sednica pokrajinskog parlamenta završena. Verifikaciona komisija potvrdila je mandate svih 120 poslanika, koliko sedi u ovom novom sazivu pokrajinskog parlamenta. Najviše mandata osvojila je lista Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane, 66 od 120. Potom listi Srbija protiv nasilja pripalo je 30 mandata. Po 7 mandata imaće Socijalistička partija Srbije i koalicija NADA, 9 mandata ima Savez vojvođanskih Mađara i jedno poslaničko mesto otišlo je ruskoj stranci. Inače, nastavak sednice, kako je rekao, poslanici će o tome biti naknadno obavešteni, a na sednici će sledećoj biti izabrani predsednik, kao što si rekla, predsednik pokrajinskog parlamenta. Koliki će broj biti potpredsednika, to ćemo tek tada znati i ko će oni biti, generalni sekretar kao i radna tema Skupštine Vojvodina. Evo toliko za ovo javljanje. Detaljni izveštaj o tome šta su rekli pre početka sednice poslanici pojedinih lista čućite kod kolegi Milana Brašnjovića u našem dnevniku 17. Ja ću samo reći samim tim što su potvrđeni i verifikovani svi mandati u ovom sazivu pokrajinskog parlamenta Srbija protiv nasilja i poslanici kao i koalicije NADA, za razliku od republičkog, verifikovali su svoje mandate. Evo toliko za ovo javljanje. Marina, studio.